I veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Nikola, a vi ste na kanalu Nikola the King i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Mi smo u 3. epizodi, ali sam se ja spawnovao na nekom ostrvu pa sam napravio ovdje kuću. Ali ja sam u kreativ modu, ne znam zašto. Inače da, ovu kuću sam napravio u survival modu. Eno ga creeper. Morat ću da brzo uđem u kuću, jer ako me vidi, onda... Au, video me. Ne, video me, ni... Dođem. O, neće on... Ne može on da se popne. Inače da, napravit ću posle neki video specijal za 25 subscribera. Pa ćemo da vidimo. Inače, ja... idemo čas po drveta, po drvo. Malo, samo da vidimo, čujem zombija. Ne. Neka ovdje eksplodira. Jer mi ovdje ne može ništa. Pauk, ja mislim, neće po danu. Tako, pa dobro, izgubio sam pola srca, ništa naročito. I vraćamo se mi u kuću. Idemo po drveta časku da napravim kramp. Štapići i napravit ću prvo drveni kramp. Ja sam napravio rudnik. To sam napravio u kreativ modu. Samo rudnik. I da, razmišljao sam da imam i tamo za brod nešto. Kao luka malo. Inače da, hvala vam puno za 25 subscribera. Pre 3 dana smo imali samo 13, a danas imamo 25. Šarlo, neverovatno. Ajmo, još malo. O, jabuka, super. I bacite taj like, subscribe i subscribe se na kanal Andrija Comedy Show. Zato što je to moj brat, a ima vrlo malo subscribera. Pa želim da mi pomognem. Mislim da nam je dovoljno ostaje. Napravit ćemo štapiće. Evo, napravio sam malo štapića. 4 sam napravio, što je vrlo dovoljno. Napravit ću, ako budem imao 2 drvena krampa. Sad ćemo da vidimo. Da stavimo ovu jabuku u kovčeg. Evo, crafting table. I da vidimo. Evo ga. Nemam za kramp. Da, nemam za kramp. Napravit ću još malo ovoga. Pa ja mislim da ću imati. Evo, imam. Napravit ću 2. To imam. To mi je dovoljno. Pa ćemo da vidimo. Idemo u rudnik. Ja mislim da mi je ovdje. Samo ne nadam neki zombija. Idemo skroz dole. Evo ga. Jao, zaboravio sam baklje. Ništa, idemo gore po baklje. U ovom videu sam planirao da malo kopamo. Joj, nemamo... Čekaj, popit ću se. Popit ću se ovako. Joj, čuje se zvuk iz rudnika, što ne volim, ali... I da, još nešto sam planirao da napravim, a to je još jedan brod. Joj, ne mogu. Oj, kako ne mogu da se popnem? Čujem zombija. Ništa, moram da se vratim u creative mode. Izvinjavam se ja. Nije do mene.
Znam da nije fair ovako kod preživljavanja, ali moram. Nisam ja kriv. Izvinjavam se mnogo. Neće se ponoviti. I da, od tog kamena imam u planu da napravim kameni mač. Možda i bude napravio kameni oklop. Samo da vidimo. Evo baklje. To je to, imam baklje. Da vratimo u survival. Inače da, onaj zvuk iz pećine, to se često dešava, ali je Noč rekao da će u 1.16.3 izbaciti to. Vrlo dobro i mene se to sviđa, ali hajde da nastavimo da radimo. Evo ga. U rudnik i da, htjela sam nešto da vam ispričam. Preki dan se desilo da mi je YouTube skinuo 3 subscribera. I da, imao bi 28 subscribera, ali ne znam šta se desilo tačno. Ali vrlo sam se iznervirao i nisam htio da nastavim, ali morao sam jer htio sam da se potrudim. I kako se zove, isto sam sljedeći dan mi je skinuo još jedan subscriber, što nije baš u redu, a tako YouTube radi, ne znam ni ja zašto. Pa hajde, vidimo se mi kad ja završim sa kopanjem. Evo ga ljudi, našli smo metal, što je vrlo ok, ali ne znam da li ja mogu sa drvenim krampom to da iskopam, mislim da ne mogu. Čisto sumnjam, ali ajde. Ne mogu ništa. Ovdje mogu, samo trenutak. To je to, napravit ću crafting table. Da mogu da napravim kameni mač. Kramp. Evo ga, onda ću napraviti to. Tako. I onda imam, evo ga, jednu sekiru i jedan mač. I napravit ću jednu lopatu. Sasvim korektno. Sada nastavimo da kopamo ovaj metal. I gledajte kako sad ide brže. Jesi to meni... može. Dobro, i iskopat ću malo više kamena. Jer sam ovdje pronašao jedno zlato, ali sam to iskopao u creative modu. Što nisam hteo i baš sam se zeznuo. I da, obavezno u komentarima napišete šta da snimam. I sve to. Evo jednu bakljicu da stavimo. Ne. Bakljicu. Sad čujem Endermana, što nije baš najbolje. Ništa. Vraćamo se mi gore. Iskopali smo to što smo iskopali. Evo stavit ćemo ovdje bakljicu. Tako. Onda ćemo tako. Tako. Ne znam što malo pre nisam mogu da se popnem, ali nisam ja kriv. Taman pada noć, tako da idem ja da spavam. Iznijevam se da pauziram, jer mi je morao sam da se izborim sa zombijem, tamo su mi stvari nestale, ja odu da spavam, nemam ništa, gledao sam kao pištolj. Izvinjavam se mnogo, evo, joj, samo da vidim, zato što mislim da sam čuo i Endermana, jesam, čuo sam Endermana. Da vidimo. Otkud trava ovoliko porasla. Vrlo je to čudno. Ali ne znam šta me je ubilo. Zombi, naravno. Dođi zombi na sunce pa da se sunčamo. Gori u paklu.
Wow. To. Dobili smo metal. To! Metal smo dobili što je vrlo retko kod zombija. Da je onaj creeper od malo pre. Nestao je. Možda je potonuo dole, ali čisto sumnjam. Možda je samo nestao. I da stavimo ovaj metal u... to je to. Da one stvari što su mi nestale, hoću da pokupim, ali evo su sve stvari. Samo nisam sigurna šta me ubila. Evo ga. Evo, ovako. Ja ću sada prvo da ispečem ovaj metal. Pa ćemo da vidimo rezultate. Gdje je ulaz? Evo ga. Biće mi vrat otvoren, neće mi. Peći ću na drva. Evo ga. Evo ga. To je to. Dok se to peče, hajde da vam pokažem moju lukicu za brod. Ili čamac, šta god. Evo, totalno mala, onako solidna. Evo, mogu da vozim. Tako. Ajmo da se provozamo malo. Ovo mislim da ne možemo. Hajmo sekiricu. Dobro, idemo. Da li ja to vidim tamo dole potonuli brod? Da. Čekaj, sad ću ja to da proverim. Moramo da brzo to vidimo. Samo da ste izigli na površinu da mi... To je to. Mislim da... Ne. Ako bude bilo nešto vredno, to će biti ili metal ili neka mapa. Inače u narednim videoma planiram da ne mogu. Tamo su vodeni ovi zombi, kako se već zvali. Idem ja na brod. Inače da, ja jedva čekam da novi update, to će biti 1. augusta. 1.16.3. Tako. I da, samo sam htjela nešto da vam kažem, a to je da ja sutra možda neću snimati, zato što imat ću neke obaveze. I to je to. Ja ću da snimam sad još, pa idemo da vidimo da li se ispeklo ono. Mislim da jeste. Sad ćemo da vidimo. Jeste. Super. Da li da napravimo kako se zove, mač. Evo, napravit ćemo ovo. Čizme. Dobro, nije loše. Polako ćemo i to da sređujemo. Inače da, planirao sam malo dublje da kopam, ali to ćemo u sljedećoj epizodi. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!